si jesi ohladila. Ti se jesi ohladila. Ti si počela mene da gledaš kao naviku. Zasići, pre zasića. Za gotovo. Što da pričaš kad to nije istina? To je tako i priznaj to samoj sebi. Ne moraš meni. Samoj sebi priznaj. To je tako i tvrdim i stojim iza toga 1000%. Treba samo i sebi da priznaš, meni ne treba. Sebi možda vola, brate. Ne, nemoj meni sad prevališ krivicu. To ti neću upaliti, veruj mi. Ja se ne ljutim na tebe, samo priznaj, samo neću sebi. Neću da priznam ono što nije isto. Nećeš samo i sebi da priznaš. Ja ne radim ništa.